sve ovo što sam pričao o politici, na kraju suštine u tome možemo li mi da podignemo srpsku ekonomiju dodatno, da osnažimo. Koliko je januar bio dobar, februar nije bio tako dobar, mart očekujemo da bude mnogo bolji, govorim o rastu bruto domaćeg proizvoda i morat će u vladi da rade mnogo više, malo pre sam to rekao ovde i Jeleni, da rade mnogo više, da rade mnogo posvećenije, pošto igre nema. Velika je utakmica u toku. Rad se neće skoro završiti, moramo da radimo, moramo da napredujemo u infrastrukturnim projektima, ali i u svim drugim oblastima morate da radite više. I ministri moraju da rade više. Jednostavno moraju da rade više. Ako to oni ne razumeju i ako to ne vide i ako se ne sekiraju na ovakav način kao što se ja sekiram, onda da vam kažem, onda ne sanjamo iste snove. Onda dajte da razmišljamo o tome šta ćemo dalje i kako ćemo dalje. Onda ne sanjamo iste snove. A moj san je uspešna Srbija koja će da prebrodi sve ove političke zamke, muke i probleme sa kojima se suočava, ali da istovremeno radi na svom ekonomskom snaženju. Ako Italija ove godine bude imala 0,2, a mi imamo 2,3, 2,4, 2,5, mi smo na ozbiljan način smanjili razliku u odnosu na velelepnu, fantastičnu Italiju. A to nam je potrebno u narednih 5 ili 10 godina. Ako vi to ne razumete i mislite da je dovoljno da prođe još jedan dan samo, ili ne svi naravno, nadam se ne ni većina, da prođe još jedan dan, da budete u nekoj kancelariji ili negde, ne znam kako da se predstavite javnosti, onda niste razumeli smisao toga. Tako da morat će mnogo više da rade i zamolit ću Anu da prisustujem toj sednici za BDP, pa nije problem. Možda sam ja kriv, pa neka mi to kažu, ali ja ću da insistiram na većem, ozbiljnijem i odgovornijem pristupu svemu tome. A za ove, nemoj ni da se sekirate, oni da pobede nekoga, taj film nećete da gledate u ovoj zemlji. Oni misle da im po nekom pravu pripada kad prođe određeni deo godine. Ne, pripada ti kad zaslužuješ poverenje naroda. Jer ja verujem da ću ja ostaviti nekoga ili pomoći, pružiti podršku nekome ko može da me nasledi i za kog verujem da će biti dobar za Srbiju. A to neće biti ovi koji su užasni za Srbiju. I verujte mi, ljudi na kraju krajeva znaju. Mogao bih sad da vam govorim o samoj kampanji u Crnoj Gori, gde je ko sve pravio kakve greške, ali mi ne pada na pamet. Tako da nisu to razlozi da li nekog mrzite ili volite, već kako se ko ponaša i ko kakve rezultate ima.